Sven Šeler, u ovakvoj utakmici teško da novinar sad ulazi u detalje s obzirom na to da vi znate šta ste hteli, šta ste videli, ono što možemo i da kažemo da je lopta išla, da je pas išao, da je želje bilo, nema završnice, a ja to tumačim. Došao novi centar forward za koga treba se igra takav tip igrača. Jeste. I da, ja ipak mislim da kada krene lopta za bodove da će to biti mnogo agresivnije i drugačije. Eto, to je moja neka ocena. To smo negde imali sličan razgovor i zimus i kad smo imali ovaj pripreme. Slažem se, igrači ne mogu da kažem da se čuvaju. Naravno su oni danas dali svoj maksimum. Međutim, drugačiji je naboj, drugačija je priprema za takmičarsku utakmicu. Slažem se sa vama, napadač nam je stigao praktično pre dva dana. Treba mu vremena da se upozna. Imamo još nekoliko igrača koji su stigli u ovom prelaznom roku, koji se adaptiraju. Neki su došli iz nižeg ranga takmičenja, neki iz juniorskog futbala. Radimo jako, videli ste, bili ste na treninzima, radimo u detaljima, približava se prvenstvo i verujem da bi trebalo da bude sve bolje i bolje. Ako se u tom trenutku pre nekih 10-15 dana i vi i svi mi onako zabrnuli se, neću drugi izraz, ovo sad je već nešto i ja očekujem da u ovih 5-6 dana se pripremite i da se u prvenstvu igra drugačije. Ovo je centar for za koga treba da se igra, za to, da. Koga treba da se spreme igra, tako da to i ipak sve ukupno se menja. U pravu ste, nismo bili zabrinuti, ali dosta stvari se dešavalo jedna za drugom i bile su negativne. Tu pre svega mislim na nedolazak nekih igrača koje smo planirali. Sada, posle ove generalke, možemo da kažemo da imamo jednu grupu igrača koja sigurno kroz kvalitetan rad može da raste i može da se digne na još viši stepen fudbala i mi to očekujemo. Ono što nam je bitno da već od naredne nedelje skupljamo bodove i kod kuće idemo na pobedu, naravno, i želimo da damo maksimalnu podršku ekipu. Vaš problem, naš problem, problem Radničkog na ovim trening utakmicama, da ekipe koje dođu plaše se da će primiti dosta golova, oni su jedno prešli centar i ste kontre tamo dali gol, ali se zatvorili, tako da ste vi danas više vežbali igru protiv 10 igrača odbrane. Jeste, svaka utakmica je dobra, Popovac je danas imao taj pristup, dali su taj gol iz jedne od malo šansi koje su danas napravili i to je dobro, jedino što se desilo na prijateljskoj utakmici što nije na prvenstveno i treba da izanaliziramo i izvučemo pouke iz tih grešaka koje smo napravili. Opet kažem, hvala vama na podršci, vidim da bili su ljudi iz uprave isto pozitivno gledaju na ovo dešavanje. Ne, dobra atmosfera bila. Jeste. I aplauze je bilo. Jeste. I ja bih volio da tako i bude i tokom ove nedelje i da startujemo pobedom. To bi bilo idealan scenarij. Evo, ja sam ubeđen da će biti pobeda, neka je sa srećom. Ajde, hvala. Ajde.